Mi se nadamo da ćemo konačno mi doći na red. Ja uvažavam to da je bilo potrebno renovirati reanimaciju, da su bile potrebne investicije u neke druge grane medicine, ali se nadam da će se naći sredstva da se ovoga puta zaista poradi na tome da se obezbedi prostor, da se taj prostor privede nameni i da se konačno pusti u rad metadonski centar, koji bi bio kvalitet više u lečenju zavisnika od psihoaktivnih substanci. Zbog čega bi to bilo bolje? Zavisnici bi bili na neki način pod kontrolom, oni koji su na metadonskoj terapiji. Znači, ne bi kriminalitet bi se smanjio, jer u periodima kad im je potrebno da nabave novac za uzimanje psihoaktivnih substanci, neretko se oni odaju kriminalu, krađama, prevarama ili slično, prodaju stvari iz kuće. Ovako bi dobijali na kontrolisan način supstancu koja bi ih na neki način dovela u stanje ravnoteže i funkcionalnosti. U protekle dve godine, prema statističkim podacima, primećeno je da se sve više mladih odaje alkoholu. Kakva je sada situacija? Sigurno da postoji običajno pijenje i jedna čašica nikom neće nikakvo zlo doneti, ali preterivanje u alkoholu, to može da napravi velike probleme u saobraćaju, tuče, zatim intoksikacije, zdravlje oštećuje, nasilničko ponašanje, sve u svemu treba kontrolisano. Ako se već kaže da poboljšava alkohol, odnosno jedna čašica ili dve čašice, raspoloženje, što jeste, jer je alkohol snažan anksiolitik, ali ga treba uzeti zaista u tim količinama što je jedna ili dve čašice. Omladina pije koktele. Tamo se mešaju razna pića koja se slažu ili ne slažu, više žestokih pića, i mogu biti nepredvidive reakcije na to. Osim toga, omladina meša energetska pića ili neke tablete ili psihoaktivne supstance, što nije dobro. Samim tim se povećava dejstvo alkohola i negativnog efekta na centralni nervni sistem. Praznični dani su obično kritični za omladinu, kada se dolazi do prekomernog pijenja, nekontrolisanog pijenja, pijenja na gladan stomak, mešanja pića u velikim količinama. Mi smo ove godine imali veoma malo posla, što je dobro. Znači, za samu novu godinu smo primili svega troje ljudi koji su se alkoholizirali, to je jedna gospođa u srednjim godinama i dva mladića, jedan od 17, jedan od 27 godina, koji su već sutradan nakon trežnjenja pušteni kući.